to bude on. Pa plašala sam se da neće biti on na video pozivu i bilo mi jako drago kad sam ga vidjela. Znam da on prvo ne bi se javio uopšte, da je problem neki, drugo i kad bi se javio rekao bi da postoji neki problem. On da, jeste moj dečko i što se tiče to volim te i svega toga, mi smo tek, što smo počeli, što nismo mi u tom fazonu da tako nešto javno izgovaram. On vrlo dobro znam kako se ja osjećam, a vrlo dobro znam kako se on osjeća, to je najvažnije. Ja sam takva osoba da ne volim to nešto pretjerano da iskazujem. Evo, sam slobodno zna da je u primjera da mi kad smo se venčali u naše građansko venčanje, ja sam bila ta koja je rekla da ne treba da nešto pretjerano govorimo ljudima. Jer bilo... Kako? Da vas neki shvate ljubazni. Pa nas dvoje smo imali neki specifičan odnos, nas dvoje smo smatrali da smo mi još uvek mladi, momak i devojka i to kao taj pritisak o tome kao brak, jeste nije, onda kreće kad će biti deca i tako dalje. I bilo je tu u pitanju njegove karijere, ja sam smatrala da ne treba da on nešto pretrano da pokazuje to da smo mi u braku, jer smo mi vrlo dobro znali šta smo mi imali. To je neki primjer, a što se tiče Andrije, nas dvoje smo takvi, ne pokazujemo to javno. Vrlo dobro znamo što imamo, pozivam ga ponovo ovom prilikom, nedostaje mi, a što se tiče to volim te, mi smo to rekli jedno drugom, mislim rekli i pričali o našim osjećanjima nastamo i mislim da to tamo treba da ostane, za sada barem, i to je najvažnije, tako da...